O, šta sam pritisao? Ja, to je ispalo snimanje. Ja sam htio da sam ono ispade snimanje. Dobro, važno je da se dim vidi, da se dimi. To je dobro, i nek se dimi i leti zimi. Za mnoga je ljeta. Živ bio Apostole, sad ću ja i sliku da napravimo. O, pa baš se dimi. Dobre.